Evo, došli smo na Cerak i hvala ti što si izdvojio nekoliko minuta za nas da to ukrademo sa snimanja spota. Šta se to zapravo danas dešavalo i šta će se večeras još dešavati? E, pa prvo da ti napomenem za tebi, za Novu S uvek će vremena da izdvojim, a danas se dešavalo, evo došli su Inos i Luka Matković, pošto saradnju neku imam sa Inosom, spremamo na ekipi, najverovatnije će 5 pesama da bude, i jedna sad od njih treba da se snima kod nas u kraju i onda smo došli da prvo taj spot snimimo ovde kod nas, tako da danas smo išli, obilazili lokacije, malo gledali šta će gde da bude, idemo posle svako na svoju stranu, možda uveče budemo išli neku pesmu da kod sobija snimimo novu. I to je to, sutra se snima, ceo dan. Kako si opravdao ekipi to što si izašao na kratko, da se vidiš sa nama? Ja sam dobio u našoj ekipi epitet frontmana i onda ovo su moje obaveze donekle. Kako je, ajde prvo da se vratimo na saradnju sa Inosom, kako je došlo do tog spoja? Pa samo me jedan dan pozvao Cobi i pitao je li bi snimao sa Inosom, rekao što ne, mislim Inos je svakako već zvezda dok mi tek treba da to postanemo i mislio sam da bi to bila odlična saradnja, pogotovo što mi imamo i ono, zajedni, teme su nam u stvari kad se tako pogleda isto o istim stvarima i pričamo, tako da sam ja pomislio da bi to bio odličan spoj i Cobi i Reksona su isto rekli da misle da je to odlična ideja i na kraju ispalo ćemo 5 pesama uraditi, a ne jednu. Evo, vi ste za kratko vreme stvarno napravili uspeh u rap muzici. Eto, spominješ Reksonu, spominješ Cobija, čula sam da sarađujete i sa Rastom, pa ono, kako vi tako, ajde kažem, mogu da kažem deca iz kraja, da ste došli do takvih imena koji su zaista značajni u rap muzici? Znaš zašto možda? Zato što mi nismo krenuli to sa krajnjim ciljem da ćemo mi da uzmemo ne znam kakve pare, da ćemo mi da postavimo najpoznatiji ostalo. Mi smo snimali muziku zato da bi mi imali šta da slušamo, jer možda niko drugi nije baš tačno rekao ono što smo mi hteli da čujemo. I onda smo mi iskoristili sve ovo što se u našem kraju dešava, naše neke interne fore i ostalo koji su se ljudima svidele i tako je u stvari se ovo proširilo mega brzinom. Ja ne znam, u poslednjih 6 meseci stvarno su se stvari kakve su nam se dešavale, dobro smo i normalni ostali. Kako je evo došlo do naziva grupe Crni Cerak i ispričaj mi upravo to kako je sve to nastalo i kako je to krenulo na ulicama Ceraka? Pa prvo ta Crni Cerak, to je neka naša isto, na primjer, fora iz kraja koju smo mi koristili još možda 2012. 13. I samo u nekom trenutku ja i Armani smo prvi krenuli da pišemo i da snimamo pesme ovako neozbiljno i samo u sekundi je bilo nećemo mi da budemo samo Seksi ili samo Armani ili jedan i drugi, mi smo ceo Cerak i onda je tako u stvari Crni, to Crni mu je možda čak i da malo najviše naznačeno. Koliko ste vi crni zapravo? Pa evo vidi se. Vedri i nasmijani. Nedavno je reper Mili u intervju za Novu rekao kako on u pesmama opisuje ono što se dešava na ulicama, ali ne toliko koliko je zapravo mrak na ulicama. U svakom smislu, da gde vlada i kriminal i droga i svašta nešto loše. Koja je vaša poruka u pesmama? Pa mislim, to je svakako naše okruženje, mi možemo da zažmurimo na jedno oko i da se pravimo da nije, odnosno roditelji mogu da zažmure na jedno oko i da se prave da njihova deca nisu deo tog okruženja, ali svako ko je na ulici posle 8 uveče je deo tog okruženja, tako da mi ga samo možda najslikovitije objašnjavamo i čak nije možda ni loše roditeljima da poslušaju naše pesme, možda će znati kako da decu odvuku od toga. Tako da možda može i da se kaže da su naše pesme poučene zapravo. Kakva je saradnja sa Cobijem i Rastom i kakvi su oni privatno, a kakvi poslovno? Evo, naprijed, mislim, dobro, Cobi nekako i na televiziji, kad ga vidiš, on ti deluje kao da i jeste takav pozitivac, dok, naprimjer, sa druge strane sam mislio da je Rasta mnogo namrgođeniji nego što zapravo jeste uživo. Da, baš nam je odlično išla saradnja. Brzo smo snimili pesmu, evo sad u decembru treba da radimo spot, isto neki UK drill i bit će odlično, to nema šta. Kažeš da u ovaj posao niste ušli zbog novca, pa vidi kako ste krenuli, ja mislim da ćete vi da zarađujete mnogo više i od Cobije i od Raste. Ja se nadam, nikom ništa loše ne želim, ali se nadam da će tako da bude. Pa nemam pojma, to kad se tako izmakne kontroli, sad je na nama da mi, kako ćemo to da mi ih handlujemo, da li ćemo umjeti sa ovim da se nosimo ili nećemo. Mada ja mislim da se s obzirom na tempo kojim se stvari događaju i kako se odvijaju, mislim da se odlično snalazimo i da stvarno to kako treba handlujemo. Imali su uvjeti ljubomore u rap muzici? Ima, to je, kako ja kažem, oni ko su naši hejteri tamo što nas komentarišu, neuspeli reperi, jer nema naš. Ko su ti? Neko ko je nekad snimio možda neku pesmu pa mu nije prošlo uopšte kako treba. Ima, na primjer, među sad kao rap i trap i te neke glupe podele koje ja mislim da
Mi smo svi deo iste muzike i svi treba da jedemo i poenta je sad svako da gleda da svoj tanjir napuni što više može, a da nikog drugog pritom ne oštećuje. Sad kad bi to tako funkcionisalo, svet bi bio med i mleko, a pošto toga nema. Šta da radimo, svi gledamo sebe, pa ko uspe najbolje. Ali misliš da ovi stariji koji su već ostvareni u repu jednog dana mogu biti ljubomorni na vas ili prosto smatraš da ako je, evo kao na primer Cobi, koji vam je dosta toga pomogao, misliš da to nema šanse? Ja sam počeo zapravo i da se iznenađujem koliko ljudi neki koje, za koje sam ja od ranije već znam, koje sam i slušao kad sam bio klinac, koliko oni zapravo nas gotive podržavaju i sve. Ja mislio sam da neće možda sve to tako biti. Naprimjer, evo Juice obožava nas, Sky Wickler obožava nas, Rimski Korona isto pozdravljaju stalno, znači baš ljudi, evo Buba i Džale isto slušaju, pozdravljaju. Znači svi iz tog nekog sveta kog mi znamo već godinama, koji stvarno važe za ljude, da su ono broj jedan u svom zanatu. Svi oni su nama pokazali poštovanje. Ali nedavno ste i objavili pesmu za Južni vetar, pa je i reditelj Miloš Avramović u izjavi, također za Novu, izjavio da ćete penzionisati repere. Na šta je konkretno mislio? Pa ne znam, možda je on mislio na ove malo starije od nas koji su već bili u punom jeku, pa im sad taj jek, odnosno hype, polako opada. Ja verovatno je on na njih mislio. Možda, mada šta znam, nekako opet i 50 Snoop Dogg su svoje mjesto pronašli u tome, bez obzira što oni imaju 40, 50 i koliko godina. Znači, nikom nije istekao rok trajanja dok on sam sebi ne kaže istekao rok trajanja. Tako da, nije to do nas, to je do tih ostalih repera, da li ćemo mi da ih penzionišemo ili nećemo. Danas je vrlo popularno kod nas i u svetu da se reperi mešaju sa folkerima i narodnjacima. Evo, imali smo konkretno primjer da su Rimski Korona vratili Tanju Savić, gde godinama je pokušavala na razne načine da povrati staru slavu i nije uspela dok se nisu pojavili oni. Takođe, imamo bar 10 takvih slučajeva. Buba, Džala i Maja, to isto spoji kakav nema nigde. E, kaži mi, da li bi vi eksperimentisali sa nekim folkerima i ko, možda ste i u pregovorima sa nekim? Pa ja za sad nemam nikog na pameti da bi možda baš konkretno volio sa njima, ali ja sam uvijek za sve vrste eksperimentisanja dokle god mi ne iskačemo iz svog šablona, odnosno ako ja nastavim da pričam o onome o čemu sam i do sad pričao, odnosno o svom okruženju i svemu ovome što se ovdje vidi i na taj neki drugi, možda na neke druge matrice sa nekim drugim vožnicama, ja sam totalno za to. A što slušaš privatno? Evo, nekoliko tvojih kolega mi je reklo da kad odu u kafanu lome čaše uz pesme Sinana Sakića. No, ja malo manje jer sam ja potekao iz rokerske kuće, ja rap slušam od druge godine, ali uglavnom i kod kuće manje više slušam rap, ali uglavnom strani, najviše crnci, Amerikanci, ove malo starije, to mi ono i dalje, to ću moći ceo život da slušam. Znači ne ideš u kafane? Slabo baš. Si bio nekad u kafani gdje je onako teški narodnjak? Nisam, ali imam želju da odem, ali nije još vreme prava za to. Šta ćeš da radiš kad odeš tamo, kad ne znaš ni jednu pesmu? Vjerujem si na što sve ima vezu, uvijek se snađemo. A jel znaš, dobro, znaš ko su Lepa Brena, Ceca Ražnatović, Dragane Mirko? Bez obzira što ja njih ne znam, ja opet sve te neke hitove, to su stvari koje ne mogu da se zaobiđu, pogotovo mi kad smo bili klinci 7. i 8. razred, nalazimo se po kućama, pijemo, te se uvek pesme slušaju, ja sve to znam, ali nikada u životu nisam došao kući, seo i kao ja pustio Lepu Brenu, Cecu ili tako nešto slično, da, sam za pomeni, jednostavno ne slušam to sam sa sobom. I za kraj, kakvi su planovi grupe Crni Cerak i šta vam je ambicija? Pa imamo mnogo ambicija, ali moja trenutno glavna ambicija jeste da mi glavni u stvari priliv novca ne budu ni nastupi ni streaminzi, nego da to ime Crni Cerak, koje sad već brand hoćemo od toga da napravimo, da ga proširimo na mnogo polja, da ne bude ni samo garderoba ili samo muzika ili samo ovo, nego sve i garderoba i muzika i oni Discord server i sve ono nešto što smo pričali po kompjuterima što može da se radi, sve od čega ime Crni Cerak nama može da donese dodatnu zaradu, ja sam za to i ja mislim da tako i treba da kaplje sa 15 strana po 100 evra mesečno je bolje nego na jednu stranu 1000 i po evra. A da li postoji mogućnost da jednog dana dođe do raspada grupe i da svako krene solo karijeru kao što su uradili Relja i Vlada Matović? A ja ne verujem, zato što mi ako se posveđamo, to su neke gluposti, nikad se nismo posveđali oko posla, oko žena ili oko para. Ja mislim da i ako se grupe raspadaju, odnosno ako se ono, artisti svako na svoju stranu, to je ili zbog žena ili zbog para ili zbog te neke kao popularnosti ili ne znam ničega. Tako da ja mislim da među nama toga neće biti. Mi smo tačno svoje poslove svako podelili, zna se ko je zašto, ja idem po medijima, druga dvojica, druge stvari rade koje su vezane za ovaj posao i tako smo se našli.